Da je stanje u sektoru primarne proizvodnje mleka posljednjih meseci veoma teško, neki bi rekli čak i vanredno. Slažu se i proizvođači, ali i pojedine manje mlekare koje su im najbliži partneri u tom proizvodnom lancu. Izostala je, kako ističu domaći stočari, adekvatna reakcija države, zbog koje su, kako smatraju, u nezavidnoj situaciji. A prikipilo im je nakon prošlogodišnjeg davanja zelenog svetla države mlekarama za nekontrolisani uvoz sirovog mleka i mleka u prahu. Kako navode, dosta su oni bili čuvari socijalnog mira u zemlji, dok su drugi profitirali na njihovoj muci. Sve što je do nas, što možemo da uradimo, mi smo uradili u zavisnosti od tog genetskog potencijala koji imamo. Međutim, ne možemo da se izborimo nadalje zbog tog surovih količina koje su uvezene. Znači, evo nešto sam baš danas čitao podatke da su to 365.000 tona mleka u prahu, znači to su isto neke cifre ovog redovnog svežeg mleka, zaista je teško opstati, s tim što nama država, kada mi pomenemo da tražimo recimo tu garantovanu cenu mleka, ne može da izađe u susret jer kaže to je tržišna roba. Kada je tržišna roba, onda vi ne smete da zabranite izvoz te robe ili da ne ograničite uvoz. Mislim, ako već hoćete da nas pustite da radimo onako kako mi mislimo da treba. Srećko Ranković, koji je višedecenijski proizvođač mleka iz Balosave i član udruženja odgajivača goveda Centralne Srbije, kaže da je u tom delu zemlje došlo do masovnog gašenja manjih farmi, jer su im otkupljivači plaćali 35 dinara za liter mleka, što je u sadašnjim uslovima poslovanja apsolutno nerentabilno. Veliki broj farmi je ugašen i prema posljednjim najavama i ono što je u ministarstvu rečeno na nekim od sastanaka, zaista će biti najugroženija sada domaćinstva koje imaju do 10 krava, jer kroz ono što se kaže papir i olovku neće biti rentabilna ta proizvodnja. I samo će do 10 krava, znači, ostati ti ljudi koji su entuzijasti, pa eto, radit ćete za džabe. Sad, mislim, ko je spreman na to, mislim, jako je teško, pošto ljudi rade po ceo dan. Minimum je, znači, 12,5-13 sati biti na farmi, to je, znači, jednostavno, niko neće raditi bez novca. Srećko kaže da su proizvođači hrane, a pre svega domaćeg, zdravog mleka, nosioci seoskog razvoja, zbog čega bi država trebalo da ih čuva kao kap vode na dlanu. Mi smo proizvođači mleka. Mi radimo za sve te ljude. Na našim leđima su, znači, od te mesne zajednice, od tih ljudi iz lokalne samouprave, opština, narodni poslanici, vlada, predsednik, pa ne znam ko nas još sve gazi. A najmanje je taj građanin jer on to sve na kraju plati kao potrošač. Ja bih rekao pretplati. I pretplati. A u Švajcarskoj je, recimo, sistem, baš jedna izjava od mog prijatelja, on iznad sebe ima samo građanina. Znači, nema nikoga više od svih ovih koje sam nabrojao, od mesne zajednice, poreza, od lokalne samouprave, ne znam čega već. Znači, jedino je građanin iznad njega, iznad tog poljoprivrednika koji vozi traktor star 3 godine, a na sve ono što sam rekao, naša prosečna starost traktora je preko 30 godina. Sve manje ljudi radi ovaj posao. Znači, sada ako bi ja izašao iz ovog posla, neće niko da mene zameni u ovom poslu. Jednostavno, neće niko reći hoću to da radim. Mislim, jako ćete teško naći neko ko će pristati na to, da budete bez dana odmora, da radite u proseku leti preko 16 sati zimi. Uvek, znači, konstantno je posao 12-13 sati. 3,5 godine sam bez dana odmora, što se kaže. Teško ćete naći čoveka koji će da kaže, baš želim to da radim i slično. Tako da, pitanje novca ne bi smelo uopšte da bude upitno kada je stvar pogotovo o mlečnom govedarstvu kada je reč. Jer je to jako, jako težak posao. U tome će se složiti svi poljoprivrednici i oni koji drže ostale vrste životinja, a naročito i ratari. Oni znaju da imaju drugačije probleme, ali ovo je zaista težak posao. Gašenje farmi ne samo da će dovesti do odumiranja pojedinih sela, već će se reflektovati i na druge sfere života, upozorava ovaj uzorni šumadijski stočar. Jako je značajno da u osnovi u našoj zemlji, u Srbiji, znači, skoro sve zavisi od cene te litre mleka, znači celokupna proizvodnja. Šta to znači? To znači da ako ja sutra izađem iz proizvodnje mleka,
Ne znam da li ću ući u neku proizvodnju svinja, da li ću prebaciti se možda na ovce, na pilad ili uopšte neću držati životinje. Prebacim se na ratarstvo i ja onda imam taj višak hrane koje proizvodim, znači sa svojih, ne znam, 30, a ukupno 50 hektara. I onda se može dogoditi stvar, ja sam dovoljno star da sam zapamtio da su u Vojvodini ložili kukuruzom, da su se grejali na kukuruz. Mislim, to ne sme nikad zaista da se desi, ali dešavalo se 90-ih godina. Tako da se recimo pribojavam toga. Ja bih odmah izašao iz ovog posla, najviše zbog toga što je svakodnevni, evo, najiskreniji onako, čak i ta ulaganja i sve možda može to da, ali jednostavno je težak fizički i na psihološkom planu. Mislim da ljudi sa farmi u razgovoru sa njima, ova neizvesnost na koju, u kojoj se sada nalazimo, da li će doći do trajnog sniženja cene mleka ili ne, mislim zaista pravi veliki problem. Naš sagovornik napominje da su potezi revoltiranih stočara poput prosipanja mleka na javnim mestima ili blokiranje saobraćajnica njihov vapaj i jedini način da skrenu pažnju nadležnih, da se uključio crveni alarm i da se moraju preduzeti interventne mere. Veliki su problemi, jeste, upaljeni su alarmi, što se kaže, mi smo pokušali da rešimo organizacijom, znači protestima, da nešto napravimo. Jesmo uspjeli da skrenemo pažnju na naše probleme. Krenuli smo u pregovore, nešto je već bilo i dogovoreno, mnogo toga nije bilo ispunjeno. Znači, nešto što smo dogovorili tek treba da prođe zakonske procedure. Nemamo zaista konkretnu realizaciju onog dogovora koji smo imali sa ministarstvom. I to nas je dosta poremetilo, razočaralo. Razočaranja ima i kad je reč o ratarstvu, ali je Srećko iskoristio prednosti prirodnih potencijala u tom kraju. Uz Gružansko jezero obrađuje i 50 hektara kvalitetne zemlje na kojoj gaji soju, lucerku i kukuruz. Ubacujemo neke nove sorte, radimo selekciju, radimo proveru klijavosti i onda je prodajemo kao semensku robu. Mislim, ne semensku u smislu da možemo da smo sertifikovani i dalje, ali za tu dosta prodajemo ljudima na terenu, zato što je to jako dobro selektovano je seme, dorađeno, tako da je to još neki način izvora gde možemo da krpimo rupe. Uprkos ogromnom razočarenju, Srećko Ranković, čija porodica se već 300 godina bavi ratarstvom i stočarstvom, za sada istrajava. Trudit će se da na svojoj farmi zadrži postignuti nivo kvaliteta, a svakodnevno se ovde proizvede oko 300 litara mleka ekstra klase. Davaće svoj maksimum i kad je reč o tovu junadi, iako ni u toj stočarskoj grani ne cvetaju ruže. Ali kako nam je na kraju naše posete rekao, ukoliko opstanak farme bude ugrožen, neće se libiti ni od njenog zatvaranja. Ne samo ja, znam mnogo, mnogo sposobnih ljudi koji mogu da izađu iz ovog posla, ali sam s druge strane siguran da nas neće videti u rudnicima i fabrikama, nego da ćemo biti negde tamo na nekom radu na crno. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.